Veliko mi je zadovoljstvo. Ja sam isto koptiran od strane Fedora, kao što je i Vlada koptiran u Big Band. Ponekad sviramo i to mi je veliko uživanje zbog toga što sam ja u stvari i potekao iz Big Banda. Svirao u Big Bandovima i Ljubljane, i Zagreba, i Beograda, naročito Novog Sada, dugo godina, i to je nekako moja muzika. I zahvaljujem se Fedoru što se setio da me pozove. Meni je čast da otvorim i kao onaj koji je jedan od ljudi koji su reosnovali Novosadski jazz festival, a i taj Big Band koji je, ja mislim, već 15 godina, koji je preuzeo ono što je raspušteno u Novom Sadu, radi u Novom Sadu, a ta scena je bila fenomenalna i Novosadski Big Band je bio jedan od vodećih zaista u bivšoj Jugoslaviji. I bravo, Fedore, na trudu i svim muzičarima i kolegama koji su u tom bendu i izdržali 15 godina. Sa druge strane, mi smo uvek, kada smo pravili programe, uvek je bio jedan, kao što je ove godine Adam Klem, uvek je bio jedan koji je davao u stvari ton tom festivalu. I taj jedan je u stvari pokušavao da publici nešto kaže i publici nešto novo da donese. Ove godine je Adam Klem, a sa moje strane mogu da kažem da sam presrećan zbog toga što mi imamo jako puno srpskih muzičara koji sviraju na ovom festivalu, koji su evropske i svetske zvezde. I ne možemo da kažemo to što Vlada kaže, ja branim boje Srbije, zbog toga što je on vrlo relevantan evropski i svetski basista. Tako da se izgubila granica između toga, pa vi imate ovde iz Srbije, iz ne znam nija šta, ne. To su sve, apsolutno svetske zvezde koje se nalaze već godinama na svetskim turnejama i vrlo su relevantni. Znači, Gajen je svirao recimo i pop sa Prince-ovim bendom. On je na tri svetske turneje, već 4 godine svira tri svetske turneje sa Majem Andrade i tako dalje i tako dalje. Tako da mi je puno srce zbog toga što su naši muzičari u stvari, apsolutno možete da prenesete da su to muzičari evropskog i svetskog kvaliteta. I sad se izgubila ta granica, to je prvi put da se na Novosadskom jazz festivalu tako nešto desilo. A što se mene tiče, kažem još jednom zahvalnost Fedoru na pozivu. Jasna Jovićević i ja smo pokrenuli pre jedno 7-8 meseci projekat jedan koji u stvari nije projekat, nego je nešto što mi u Srbiji, nažalost, do sada nismo imali. To je free jazz music. Naravno da ima dosta ansambala, dosta umetnika koji sviraju free jazz. Međutim, mi smo pokušali da napravimo nešto što je već dosta dugo etablirano od John Sermana, od Tony Levina i tako dalje u svetu, a to je koncept saksofon udaraljke. Vrlo zahtevno, vrlo problematično, zbog toga što ta dva umetnika koja se nalaze na sceni moraju, po znacima navoda, zajedno da dišu i da drže pažnju sat i po vremenu publike. A u skladu sa tim, a da bismo pomerili i otvorili, odnosno odškrinuli jedna vrata, koja su u principu u ranijim godinama ovde bile vrlo otvorena, od Sonny Rollinsa, Art Ensemble of Chicago, tako dalje, mi sada pokušavamo da otvorimo i odškrinemo ta vrata za improvizovanu muziku. Zbog toga smo uspeli, Vesna je to prepoznala i Savet je to prepoznala, i uspeli smo da dobijemo 16. i 17. mogućnost da održimo 2 dana workshop, gde ćemo Vesna i ja u stvari pokušati polaznicima, Jasna i ja pokušamo da prenesemo šta je u stvari free jazz, šta je u stvari komunikacija između muzičara i stvaranje muzike direktno na sceni. Drugi dan tog workshopa je predviđen i totalno predstavlja nešto što je autonomno i ne postoji nigde više u svetu, ali je zaista tako. To su muzičke skulpture Vladimira Labata, koji muziciranje bazira na harmonikama ili alikvotnim tonovima. To je opet nešto specifično što se u muzičkoj literaturi vrlo malo obrađivalo,
a predstavlja nešto što je apsolutno novo. Tako da drugi dan, to možete slobodno da prevedete, da prenesete, će biti u studiju Vladimira Labata na njegovim skulpturama gore na Popovici. Naravno da je to sve improvizacija i naravno da ćemo razgovarati o tome kako kolega treba da se odnosi prema kolegi, a najveće pitanje koje će biti najviše potencirano u tome, to je poverenje. Jer ako nema poverenja, onda u tom smislu nema ni muzike na sceni. To ćemo probati da prenesemo, tako da je to taj program u kojem ću ja učestvovati, pardon, koji je van glavnog programa. Hvala vam najlepše. Ja bih da se nadovežem samo na Uroša, kada su domaći muzičari u pitanju. Moram da spomenem tu još neke ljude, jer zaista je po meni kuriozitet da ih imamo sve u Novom Sadu na jednom mestu. Dakle, pored Nenada Gajina, koji svira sa mnom, gitarista koji živi i radi u Parizu, to je Dušan Jeftović. Sjajan gitarista i kompozitor iz Kragujevca, ali već 10 godina koji živi u Barceloni i gradi međunarodnu karijeru. On je objavio fantastičan album za Moon June Records, No Answer se zove, i na tom albumu svira zajedno sa Vasilom Hadžimanovim i Asafom Sirkisom. Dakle, imat ćemo Dušanov novi projekat zajedno sa Vasilom u tom sastavu, takođe u Novom Sadu. Jedan od naših najboljih bubnjara koji žive i rade u inostranstvu, Vladimir Kostadinović, dolazi sa Antonijom Faraom, sjajnim pijanistom, tako da to je 18. novembar u pitanju. I prilika da čujemo Vladu još jednom na našoj sceni. I moram da kažem da je meni takođe jako značajno ime Kurta Rosenwinkela, koje ćemo ponovo slušati u Novom Sadu. Kurt Rosenwinkel je jedan od najboljih svetskih džez gitarista, mogu slobodno da kažem, među prvih 5. Tako da Kurt dolazi sa novim programom, fantastičnim basistom iz Italije, Dario Deidom, njegov trio, i to je jedan od highlighta festivala, definitivno. Naravno, ako kažemo da je Billy Cobham tu kao najveća svetska zvezda i legenda i koga ćemo moći da slušamo ponovo, već u tim poznim godinama, ali i dalje veoma, veoma aktivan sa odličnim bendom, onda zaista nema razloga da ove sale ne budu pune.